Epizoda Ne zaboravi me, šefe! Ovo nam je najlakša pljačka do sada, Burgio. Upravo si, Čekarnikio. Nismo ni morali da nosimo merdevine. The hot bike's gonna be stealing this Tyranno Suarez's head for the boss. Are you sure this dinosaur's really dead? Mogu li malo da mi pomogneš, bre? Moramo da rešimo iz ove kosturnice, bre, ubrzo, brzo! Stop! Stanite u ime zakona! Kako mi kažete, šefe? Ne ti, oni! Policajci imaju baš kvante mobile. Scan! Biti ili ne biti krofna, više ne mogu da podnesem ovo neprekidno udaranje. Idemo odavde! Zadrži reflektor na meni, lutko, dok stavljam ovim dripcima bronzane narukvice. Svaka čast, šef. Bilo je krajnje, bebe. Doviđenja i srećno. Sreća će vam biti potrebna. Mislim da je šef upravo izgubio pamćenje. Jel vam dobro, šefe? Šef, ko je to? Zaboravio sam. Brbljaniću, pripazi ovu dvojicu i možu te dušo sastavi ovo kostura. Moramo da raspišemo potrebnicu za šefovim pamćenjem. Gde žuriš, malecki? Hoćeš malo meni da prodrmaš pamćenje, znatiš? Zaboravi, mala. Od danas pišem memoare. Potrebni ste šefu! Opkolili smo te dušice! Struktura kosti u dušu. Šta vi mislite, šefe? Šefe! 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 Hej, bre! Jesi ti zaboravio svi negativci? Ojoj, jeste.
napreš je meno kotira i se. Ničeg se više neće se tjeti. O, pandure, više nećemo gledati. Knock yourselves out, boys. Knock yourselves out, boys. Bravo, progledajte, sad ste best official. Mi se znamo, nekod. Verujte mi, duše se više bih molila da se ne znamo. Hajde, duše, saberite se! Evo, uzmite krofenu. Krofenu? Znate, onu smještu hranu sa malenim rupom na sredini. Znam ja šta je sa šefom. Ima ambroziju. Amneziju, Lutko. Moramo da mu povratimo pamćenje pre pate. Po prvi put u kosme koliko godina nemam strašnu glavobolju. Hrana za glavu. Kako volim ovo. I obožavam ovu hranu. Je li već pauze za krofne? Nadam se da i šefovo pamćenje voli krofne kao šef. Donacije. Polako, dušice, idemo svi sa tobom. O, gospodine Kupanice, došli ste po novi sveži tovar za šefa. Pa, šta ćete? Možda džem? Sa džemom, sa orasima i čokoladom, mini šefa sa prav šećerom. Mini šef? Mini šef? To je njegovo pamćenje! Uhvatite ga, momci! Šećer u prahu. Na zdravlje, panduri, i hasta la vista! Izgleda da se pamćenje pretvorilo u prah šećer! Morala bi da zaboravim ovu epizodu. Vidi ovo, krofit ćemo pamćenje! Možemo da tražimo otkupninu za njega! U pomoć! Čekaj, ja ću da vozim! Momčine, hvatajte to pamćenje! Ovdje je gore nego u glavi onog tupana! Uhvatila sam te, duša! E, panduri, glupi ste nego u mojim memoarima! Gdje sam ja? Where am I? Who am I? Zašto sam ovdje? Izbavi me od tebe! Šefe, gurite ga u uvo! Šta kažeš? Ne čujem te! Nešto mi je u uvetu! E, sad je već bolje. Otkud ja ovdje? A, da, sad sam se setio. Superica, šefu se vrati na pamćenje! Ovo će biti odlično za češanje leđa. Ko je pravi Kupavić? Epizoda Prbljanićeva priča! Dobro jutro, krofne! Ej! Gdje je moju šećereno rajsko prstenje? Izvolite, šefiću!
Jeste li dobro? Great hot. O, Bože moj! Šta se desilo? Prebrani ću dušo veci! To, šampione, samo tako! Tako, mali, tako se radi! Sad nam pokaži šta znaš! Dobro, kapiramo. Ptice su prebušile, trava je rasla, a ti si gledao svoja posla koji je obično. Video si tu donačnik u njegove kancelariji? Onda si stao da pomiješaš cveće, ali se ne jedno video? Gospodina Isa i njegovog porušenog pomoćnika kako beže iz gradonačelnikove kancelarije sa dve velike vreće. Ti si pomislio da su kidnapovali gradonačelnika? Šta je onda bilo, Brbljaniću? Teo si da nas pozoveš. E, stani malo. Ja sam mnogo slađa nego na toj slici. Dobar, naravno. Velike, lepe usne. Bold, beautiful lips. Dobro, dobro, nisi imao vremena. Zlikovci su bežali. Da si krenuo za njima. Napuštena zgrada. Pratio si ih do neke napuštene zgrade. Pokušao si da uđeš, ali nisi mogla bez ozinke. Lozinka nije bila pegla za točkove. Riba na naduvavanje. It wasn't blowfish. Perje. Mada je ideja bila dobra. Bingo! Pogodak! Lozinka je konjska muva! Onda si krenuo u potrebu za gospodinom X-om. Brže, Brbljaniću! Za 10 minuta počne pauza za krofne. Gospodina X-a. Ali, otkrio si njegovu mašinu za pranje para i gradonačelnik i Nolo su bili tu! Sigurno su bili odušeni što će vi! Narušeni pomoćnik! Pokušao si da ih izvedeš, ali su se opirali hapšenju! Zato si bio primoran da potrebiš silu kako bi spasao gradonačelnika i Nola! O, jurnjava! Trebalo je da napravim kokice. To su bili zlikovci! Bili su gradonačelnik i Nolo! I njegov pomoćnik! Znaš što mi je dosta ovoj priči? Normalno pojurio sam!
Prvo ako si dao nekoliko minuta fore, čisto da ispadneš fair. Stani! Možeš li malo da skratiš priču? Prekasno! Pređi na scenu kad visiš slidite. Tako je već bolje. Napetost! Ne smem da gledam! Na svu sreću pao si u torbu salate. Gospodin X je zapretio da će, ako im se približiš, ispustiti gradonačelnika i Nola. Spasao si gradonačelnika i Nola i krenuo u beg! Ali slučali su te na izlazu. Tu je si u zamci kao miš! Ipak uspeo da se izvuče. Kao bi nikako da odustanu. Izbeljivač. Ukočili su se kada su videli da ćeš da izbeliš sve njihove zelenače. Štirak. Znači, moram da ga probam. Možda je na sniženju. Oni mamlaci su pokušali da pobegnu, ali to im posle pada u stirak. Nije posle za rukom. Peglane košulje jeftine. I time završavamo još jedan zanimljiv i uzbudljiv slučaj. Hoćeš da kažeš da si uhapsio X-a i njegovog pomoćnika? Pa gde su onda? Mrotniću, šta je ovo? Pa, gradonačelniče, mislim da to znači da vas je Brvljenik spasao od one životinje gospodina X-a. Momče, mislim da će ti gradonačelnik dati orden za ovo. Prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Aleksandra Ristić, Andrija Kovač, Nikola Marković i Saša Kuzmanović. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D.
Thank you.